Ćao svima i dobrodošli u Telegraf kuhinju. Ono što svi često pripremaju jeste belo meso, ali većina slika koje vidim na Instagramu, to belo meso je isušeno i zaista ne liči ni na šta. Iz prostog razloga što ga ljudi prethodno ne pripreme kako treba. Moja omiljena kombinacija belog mesa koje čak dobro ispadne i na roštilju, na ćumur, gde uvek znate da belo meso ispadne jezivo i preterano suvo, je bila sledeća. Potopim belo meso preko noći u mešavinu sledeću. Senf, beli luk i susamovo ulje. Susamovo ulje i belo meso su u toliko velikoj ljubavi da prosto ne treba nikada da ih razdvajate. Ja volim svetlo susamovo ulje zato što ne izdominira previše, ali ako volite intenzivnije ukuse, svakako se odlučite za tamno. Ovo je moj omiljen. Ovaj put neću marinirati naravno ništa preko noći, želim da napravim nešto onako malo brže i efikasnije. Da vam pokažem kako od neke manje količine mesa, pošto ovdje imam samo jedne pileće grudi, možete da dobijete uz još neke zdrave sastojke, onako malo veću količinu. Radi se o nečem što malo podsjeća na pohovanje, ali nije pohovanje. Umjesto senfa koristit ću kikiriki puter. Piletina se također voli sa kikiriki puterom. U stvari ja ne znam ko ne voli kikiriki puter. Ovo je dobar kikiriki puter, sadrži samo kikiriki. Znači, vodite računa da gomila njih koji pronađete mogu da budu sa tonom aditiva, ono svega ima sem kikirikija, znači pazite šta kupujete, jer kad ga probate, tačno prepoznate po ukusu da je to, da je prava stvar. Dakle, upotrebit ću kikiriki puter, soja sos, susamovo ulje i malo balsamika od jabuke, da celoj priči da malo intenziteta. A od začina se koriste svež đumbir, sitno seckan i beli luk. Kada su đumbir i beli luk iseckani sitno, red je da se pripremi ostali sastojci. Uzimam kikiriki puter. Otprilike za ovu količinu mesa bit će mi dovoljne dve kašike. Stavit ću još malo, nije problem ako ima više sosa. Zatim dve kašike soja sosa i znači sose neću stavljati pošto on već dovoljno slan. Zatim susamovo ulje. Jedna kašika obavezno, a može još malo i preko. Može samo da bude dobro sa njim. Sve se izmeša i naravno ubaci beli luk i seckani đumbir. Što se pilećeg mesa tiče, ono je samo po sebi već jako meko, ali ga ovaj put treba iseći na trakice koje su otprilike ovakve. Znači da bi se što brže ispržilo. Zašto? Zato što i kikiriki puter i susamovo ulje i susam u koji ću uvaljati meso ne treba pržiti predugo. Dakle, ovakve trakice su sasvim ok. I sada ovo iseckano meso treba uvaljati u sos. Ono što je najbolje jeste da upotrebite ruke. Jednostavno morate da uprljite ruke. Sada meso treba ostaviti nekih 15-20 minuta da se izmarinira, pa negde do 2 sata, znači to je neko prosečno vreme mariniranja. Vi ako želite možete da ga ostavite preko noći, ali samo ako ste odlučili postignete neki ekstremno intenzivan ukus, jer i đumbir i svi ovi sastojci koji su unutra će jednostavno prodrti u meso i bit će previše jako. Pranje ruku pa idemo dalje. I sada ide onaj najlepši deo posla. I najmirišljaviji, uvaljate svaki komadić u mešavinu susama, crnog i svetlog. Ako nemate crni, može i samo svetli. To izgleda ovako. I vrlo, vrlo kratko prženje, najbolje na grill tiganju ako imate. Svakako ovu varijantu, ako volite, možete da radite i sa svinjskim mesom, ali molim vas da koristite onda ili kare ili file, još bolje. I za razliku od piletine koju možete da sečete na komade ove debljine, svinjsko meso ipak isecite duplo tanje zato što mu treba ipak više vremena nego piletini,
a zaista susam ne bi smelo da ostaje predugo u tiganju.